sveta u nastajanju, naša planeta se polako pretvorila u svet u nestajanju. Za samo poslednjih 40 godina populacije biljaka i životinja su se dvostruko smanjile i to nije podatak koji se odnosi samo na one daleke i često nepristupačne predele, već i na našu lokalnu sredinu. Šta kao svedoci, ali i glavni krivci za iščezavanje mnogih biljnih i životinskih vrsta, činimo da se ono zaustavi i o značaju biodiverziteta i svesti očuvanja našeg neposrednog prirodnog okruženja. U jutarnjem programu govori Milivoje Krvavac iz Zavoda za zaštitu prirode. Dobro jutro. Dobro jutro. Ova najava deluje pomalo zastrašujuća, ali je istinita. Apsolutno istinita. Smatra se da svakih 25 minuta jedna vrsta nestane sa planete Zemlje. S tim što je u nekih, recimo, poslednje tri dekade taj interval verovatno brži, pa je samim tim povod, pretpostavljam, i mog gostovanja 22. maja, odnosno Dan biodiverziteta, kada se upravo apeluje na ljude da bolje razumeju prirodu, da više obraćaju pažnju na svet oko sebe, gde se jednostavno promoviše živi svet, specijski diverzitet, diverzitet gena, ekosistema, predela, pa samim tim je 22. maj jednostavno dan života. Dan života, lepo rečeno. Kada kažemo biodiverzitet, mnogima nije jasno, stručna je reč u pitanju, ali to je sav živi svet. Tako je. To je jednostavno jedan, da kažemo, obuhvata sve ukupnost gena, od gena do biosfere i sve između toga. Znači, jednostavno, tu su podvrste, odnosno rase, podvrste, vrste, ekosistemi, predeli, ljudi. Apsolutno sve što nas okružuje. Apsolutno sve što nas okružuje. A šta ima najveći uticaj na to? Ljudski faktor ili ono što zovemo klimatske promene koje su opet uzrokovane ljudskim faktorom, o tome mnogo pričamo? Tako je. Teško je dati samog ličnog aspekta konkretan i definitivan uticaj klimatskih promjena na životnu sredinu. One svakako postoje, čovjek ih je ubrzao, one su se dešavale i u mnogim drugim geološkim dobima. Međutim, postoje određene aktivnosti koje čovjek ubrzava, odnosno procese koje čovjek ubrzava. Te su, evo ja konkretno kao zoolog mogu u Floride primetim te promjene i to su industrializacija, korišćenje prljavih tehnologija, posebno u zemljama u razvoju. Tako je, posebno u zemljama na razvoju i problem je u tome što jednostavno ne može zagađenje da se izoluje na određenu provinciju, državu. Jednostavno, planeta ima svoju fiziologiju koja je vrlo složena, te samim tim ono što se dešava recimo u Kini, u Indiji, svakako utiče i na nas koji živimo u Evropi. Tako da jednostavno taj disbalans koji se dogodio prouzrokuje jednostavno promenu u intervalima razmnožavanja kod određenih organizama, definiciju pola. Znači, primećene su ogromne promene. Eto, ja konkretno kažem kao zoolog, uviđamo neverovatne promene u ponašanju životinja zato što jednostavno ne znaju šta im se dešava. Koje su trenutno najugroženije vrste? Trenutno najugroženije vrste, pa evo možemo početi od ovih snimaka upravo koje smo napravili na Šrilanki ove godine. Da kažemo samo, to su vaši snimci? Ovo su moji, lično ovo su moji snimci, da, da. U pitanju su koralni grebeni. Koralni grebeni su stradali širom planete zato što takozvani bleaching ili izbeljivanje korala usled povećanja temperature, korali nestaju. Oko 70% korala smatra se da je nestalo sa planete. Zatim, vodozemci i gmizavci, oni upijaju životnu sredinu. Jednostavno, oni su kao indikatori, kao sunđeri. Sve što se dešava u životnoj sredini prolazi kroz njihovu kožu. Da su, recimo, te grupe organizama izuzetno ugrožene. Zatim, neki sisari, što je i tema između ostalog filma koji je sinoć prikazan, je slonovi, nosorozi. Kineska medicina je napravila, odnosno alternativna kineska medicina je prouzrokovala da mnogi životinje, da, apsolutno bivaju ubijene zato što se smatra da neki njihovi derivati, na primjer, slonovi, leče rak. Na primjer, nosorozi konkretno. A slonovi najviše stradaju zato što je kinesko tržište veoma otvoreno za slonovaču. Kašike, nakit od slonovače, to je vrlo trend. Imate li informaciju kako je prošla akcija spaljivanja kostiju slonova u Africi prošle nedelje? Velika kampanja je u toku, upravo kako bi se sprečio taj lov na slonove. U stvari, ja moram da istaknem da je prva kampanja bila na Šrilanki pre tri meseca sa pošiljkom koja je krenula iz Tanzanije preko Šrilanke za Hong Kong. Međutim, zaustavljena je bila na Šrilanki, te je
Mesecima je vršen pritisak na vladu Šrilanke da se taj kontingent slonovače, koji je čini mi se oko 2 miliona dolara vredio, da se pusti. Međutim, Šrilanka je to, eto, jedna mala, jaka zemlja, na neki način i uspela da pokaže svetu kako to može. Oni su spalili tu slonovaču i sada je ta aktivnost prenesena u mnoge druge zemlje. Eto, vi ste, recimo, ispratili, da, čini mi se u Keniji da je bilo pre ovog izvesnog vremena zapaljena slonovača. Ja ne vidim potrebu da te životinje stradaju da bi neko imao neki nakit ili slično. Apsolutno. Hajde da kažemo, ovi su snimci iz filma koji je prikazan sinoć, kao što ste rekli, u okviru... Da, tako je. U okviru proslave Dana biodiverziteta u klubu Kenozoik u Cetinskoj ulici je prikazan ovaj dokumentarni film koji smo snimali od oktobra... On se zove Svet u nestajanju. Svet u nestajanju, tako je. Od oktobra 2015. do januara 2016. snimali smo stvarne likove, stvarne situacije, stvarne ljude koji se bore protiv ove pošasti, odnosno ilegalne trgovine životinjama. Oko pola sata, evo, možete vidjeti upravo ovo je jedan, ajde da kažem, kao asesoar od slonovače i kornjačinog oklopa koji se prodaje bogatim turistima na Šrilanki. Jednostavno, vrlo često oni nemaju ideju o tome da, evo, recimo, pogledajte torbu od ugrožene ridlijeve kornjače, na primjer. To je ilegalno ili ilegalno? Tigrov zub, to je apsolutno ilegalno. Apsolutno ilegalno. Apsolutno ilegalno, da. Vi možete, apsolutno postoji mogućnost da na aerodromu budete zaustavljeni. Ako ne na Šrilanki, u nekom aerodromu u zapadnoj Evropi, da platite ogromnu kaznu. A oni vas ubeđuju da je to legalno, ne daju vam nikakav sertifikat. Međutim, vidite neku stvar koja je interesanta, koju ne možete kupiti bilo gde. Vi posegnete za time, platite puno, a u stvari ste napravili, prekršili ste zakon. Mogu li te kazne nekako da smanje krivolove? Vidimo da se dešava gotovo nesmanjenim intenzitetom. Da, apsolutno se dešava sve više i više. Ranije su, ajde da kažemo, flora i fauna bivali ugroženi zato što je stanište nestajalo. Međutim, sada je trend da jednostavno ljudi iznose životinje iz prirode, ubijaju ih, prave derivate, kolekcionarstvo je veliki problem. Posebno u zapadnoj Evropi ljudi jednostavno žele da imaju neku retku egzotičnu vrstu kod kuće. Te je to između ostalog tema filma takođe, ove kolekcionarstvo, gde ljudi kao iznajmljeni turisti dolaze recimo na Šrilanku, Vijetnam takođe, borave dve nedelje i između ostalog prenose male životinjice u svojim prtljažima. To se dešavalo iz Srbije, su iznosili, čini mi se, neke ptice. Ptice, tako je, tako je. To je problem koji postoji već, recimo, jednu dekadu. Mi pokušavamo kao Zavod za zaštitu prirode Srbije da to na neki način rešimo. Međutim, jako je teško. Daleko od toga da smo mi biološki nebezbedna zemlja, ali jednostavno mislim da je potrebna akcija svih nas, sinergija u strategiji, da se taj problem reši kod nas. Imamo dobar primjer, upravo tiče se očuvanja beloglavog supa. Jednu epizodu, jedne lepe priče čućemo od naše reporterke Tanje Zindović. Videli smo je već tokom jutarnjeg programa, ona je sada u Zoološkom vrtu i čućemo, kao što smo rekli, dobre vesti. O čemu se radi, Tanje? Beloglavi sup je iz istočne Srbije nestao pre više od 60 godina. Zoološki vrt je odlučio da jednog beloglavog supa pokloni kako bi se on nastanio na Staroj planini i to reč je upravo o mladunčetu tamo u onom gnezdu. Ja se nadam da ga i vidite. Zato je sa nama dr. Saša Marinković iz Instituta za istraživanje, je li tako, biološka istraživanja, Siniša Stanković, i pitamo vas o beloglavom supu, zašto je nestao? Beloglavi sup je nestao zbog našeg nemara. Naime, posle Drugog svetskog rata lovačke organizacije su imale akcije suzbijanja štetočina u lovištu i bacile su otrove. Tim otrovima su potrovani praktično. Samo jedne godine je otrovano 700 beloglavih supova, koliko dana i svih nema. Međutim, mi smo autori programa zaštite beloglavog supa u Srbiji i u poslednjih 20 godina smo uspeli da povećamo populaciju za 12 puta. Gde ga sada ima i koliko ga ima? U zapadnoj Srbiji, u kanjonu Trešnice, u rezervatu Uvac, tu su satelitske kolonije Mileševka i Radujna, ali to je sve jedno jato. Sad procenjamo na oko 500 ptica. Zašto se ne širi? On ne može da se proširi zbog promene u staništu, fragmentacije staništa i sve ove uslove što smo do sada uradili i povećani mortalitet. On bi mogao da se proširi za nekih 150 godina ako se ništa ne promeni. To je veliki period kada
pretpostavljamo da ne bi uspeo. Zato moramo da mu pomognemo i da ga unesemo na Staru planinu. Evo, vi ste, to je dobar primer, rekli smo da je Zoološki vrt, ili tako, odlučio da ovo odlučio. Ovo je lepa primer, pogotovo na današnji dan. Zoološki vrtovi sigurno imaju svoje mesto u zaštiti ugroženih vrsta, čak i zaštiti vrsta koje su nekad bile kod nas iščezle. Beogradski zoološki vrt poseduje dve vrste koje su kod nas iščezle, koje mogu da se reprodukuju u zarobljeništvu pa da se vraćaju u prirodu. Savremena uloga zooloških vrtova, pored edukativne, je i da se uključuju u zaštitu. Ovo je program ima podršku i WWF-a, Svetske fonda za zaštitu životinja, zaštitu ugroženih vrsta, tako da pretpostavljamo da će u narednom periodu da vratimo Belogovsu ponje, jako značajan, on ima estetski značaj, a ima jako veliki ekonomski značaj za razvoj lokalnih zajednica. Tako da pretpostavljamo da je sad trenutak da se vrati ta vrsta. Dr. Stefan Skorić je takođe sa nama iz Instituta za multidisciplinarno istraživanje. Vi u rukama držite prsten. Zašto je on važan? Šta on označava? Ovo je prsten koji ćemo staviti ovom mladuncu i praktično prsten nama predstavlja ličnu kartu svake ptice. To je trajna markacija. Praktično od sad pa do kraja života će ga nositi. I po prstenu mi znamo praktično sve o toj ptici i kasnije ćemo, kada tu pticu pustimo u prirodu, pratiti njeno kretanje. Verovatno će uz ovaj prsten on dobiti još neku dodatnu markaciju pred puštanje u prirodu kako bi ga lakše pratili, ali prsten je praktično jedina trajna markacija. Evo, rekli smo, kada pustite u prirodu, koliko je potrebno da ovaj mladunče beloglavog supa ode u prirodu? Pa mi planiramo, znači, da u naredne dve godine, znači ovo je praktično prva ptica namenjena tom programu reintrodukcije supa u Staru planinu. U naredne dve godine planiramo da formiramo jato ove ptice, jer pojedinačno puštanje je, nema nikakav efekat. Znači, formirat ćemo jato ptica. Postoji još niz koraka koje trebamo da uradimo na terenu, od otvaranja hranilišta, pravljenja kaveza za smeštaj ptica, i naš plan je u naredne dve, tri godine da se formira jato i da se onda puste u prirodu. E pa, kada govorimo o životinjama, ja ne mogu ovde a da ne spomenem i malog Luku koji je došao i poranio zajedno sa nama, pa da ga pitam: Luka, dođi ovde kod mene, dođi Zlato, kaži mi koliko imaš godina? Četiri. Četiri godine. Koju životinju ti najviše voliš ovde u zoološkom? Rodu. Rodu? A zašto rodu? Zato ona je bela. Zato što je bela. A rekao si mi malo pre, si nešto pominjao lava. Jel ti si lav sviđa? A zašto lav? I on je bele boje. A beli lav ti se sviđa. E pa dobro, hvala ti Luka, ti ćeš ići u razglednje zoološkog vrta, ali takođe, naravno, bez njega ništa ne može, doktor Jožef Ezveđ, veterinar. Koliko mladunaca je zoološki vrt dobio ovde u proleće? Ovog proleća možemo se pohvaliti da kod nas je pravi baby boom. To je jedan indeks, pokazatelj da dobro radimo, znači da vodimo brigu o našim životinjama i oni se dobro osjećaju. Možemo se pohvaliti sa kengurima, sa valajima, da ne pričamo o različitim pticama, labudovima crnim, bilim labudovima. Sigurno je velika atrakcija i serval mačka, ali jedan od najvećih atrakcija je ono što je bilo već reći, znači beloglavi sup. I nama je izuzetno drago da možemo da učestvujemo kao institucija Zoološki vrt u ovom, u ovom projektu, da obogatimo, odnosno da naše mladunče ovde, mislimo iz Zoološkog vrta, da bude jedan od predstavnika ornitofaune na Staroj planini. Ovo je jedna izuzetno retke ptice koja je stvarno, nažalost, zbog nemara ljudi, nepažnje, tako da je iščezlo. I moram da vas pitam samo za kraj, da li je tačno da je ženka kengura bila kod vas u stanu i da ste vi pomogli i da je ona ima takođe sada mladunče? Jeste, ona je bila 6 meseci kod mene, pošto majka je nju odbacila dok je imala oko 5 meseci, i tako drugih 5 meseci je bila kod mene i ja sam nju ručno otranio i mi smo sada jako dobri prijatelji. A kako izgleda ženka kengura u stanu? Joj. Dobro, hvala vam na svim ovim informacijama, hvala svima na razgovoru. Evo, toliko za ovo javljanje iz Zoološkog vrta. Dobre vesti, Irina. Hvala najlepše, Tanja, pozdrav svim tvojim sagovornicima i hvala na ovoj lepoj priči. Evo, ovo je jedan dobar primer. Ovo je vrlo možda jedini dobar.
Pa kad je u pitanju reintrodukcija vrsta koje su ranije živele u Srbiji i koje su ponovo stabilno vraćene kao stabilne populacije, mislim da je jedini primjer. Da. Srbija nije velika zemlja, ali ima mnogo područja zaštićenih, prirodnih zaštićenih područja. Koliko se ona dobro čuvaju i šta bi možda mogli da uradimo da evo bude više ovakvih priča kao što je ova? Da, pa Srbiju generalno, ako gledamo Evropu, treba uzeti kao pozitivan primjer. Oko 30% teritorije Srbije još uvek ima šumu. Znači, to je prilično jedna solidna šumska pokrovnost, ako poredimo sa nekim zemljama zapadne Evrope. Osim toga, 7% zaštićenih područja je, nešto malo manje od 7% je na teritoriji Srbije. To su svakako parkovi prirode, pre svega nacionalni parkovi, parkovi biosfere, rezervati. Čuvaju se, svakako zavisi, naravno, kao ajde kažem, zaposleni Zavoda za zaštitu prirode Srbije, svakako zavisi od nas, od krovnih ministarstava i pre svega od upravljača tim zaštićenim dobrima. Tako da, konkretno, ako bih navao neke dobre primere zaštite, to je svakako Nacionalni park Tara, na primer, park biosfere Golija. Imali smo mali peh sa Starom planinom, to je naravno svima poznato. Verujem da će to biti, da kažem, primjer za lošu praksu, tako je, za ostala zaštićena dobra u Srbiji. Opet kažem, Srbija je generalno na dobrom putu, ali u svakom slučaju zavisi od nas u narednim periodima kako ćemo se ponašati, koliko ćemo koristiti resurse kojih u Srbiji još uvek ima prilično puno. I Srbija je u poređenju sa zemljama u regionu zemlja koja najmanje troši svoje prirodne resurse. To je dobro. Po statistikama i nekim zvaničnim podacima, tako je. Da, ne koristimo još uvek svoje resurse u punim kapacitetima. Nedavno sam čuo jedan dobar primer kad je u pitanju korišćenja nafte. Još uvek smo negde daleko ispod proseka od onoga što imamo u Srbiji kad je korišćenje u pitanju u odnosu na rezervoare koje imamo. Tako da smo negde na nekom dobrom putu, ali opet ponavljam se, zavisi kako ćemo se ophoditi prema resursima i prirodi u narednom periodu, pošto svesni smo da su resursi, energenti imperativ. Koliko zavisi to od običnog čoveka, običnog građanina, koliko od dobre zakonske regulative ili od onoga što vi pominjete, jel, ljudi koji vode računa o zaštiti parkova prirode i rezervata? Pa svako od nas ostavlja izvestan footprint, tako da kažem, na prirodu. I jednostavno ja obično apelujem na ljude da bi bilo dobro da jednostavno budemo ona promjena koju mi želimo da vidimo svaki dan. Tako da, jednostavno ja mislim da mi, da generalno ljudi u Srbiji nisu posebno ekološki osvešćeni, posebno ako se pomerite u neke ruralnije krajeve gde jednostavno reke su nam zagađene. To je problem. Plastika je problem. Plastika? Reke vadi sa šljunak iz reka i dalje? Tako je. Obale reka koje su sada u planu zaštite pod IPA, odnosno IPA, mrežom IPA, su uglavnom u lošem stanju. Znači, šljunak se vadi, tako je. U područjima gde se razmnožavaju mnoge zaštićene vrste ptica. Tako da jednostavno mislim da treba da svako od nas treba da ostavi izvestan, znači, da kažem, trag i da pokuša da pomogne prirodi. Kad su u pitanju zakone, regulative, radimo na tome. I možda bi bilo dobro da se i oni koji postoje poštuju, da se ne eksploatiše upravo ovo što smo pominjali, rečna korita. To je poseban problem kojem mi posvećujemo mnogo pažnje kroz naše programe. Apsolutno. To je jedan samo primjer. Najlepše hvala na gostovanju, na svim ovim informacijama. Hvala vam na pozivu. I vidimo se nekom prilikom, verovatno ubrzo. Sigurno, neki dobar primjer. Ima mnogo dobrih primjera zapravo u vašem radu.